Još uvek sam u šoku i još uvek ne mogu da verujem. Što se tiče kuće, jako mi je drago zato što će da naprave uslove milici za kolica da bi mogla iz kuće da izađe napolje sa kolicima, tako da će prvo njoj više da znači, a onda i meni i Moniki.